pesama Snevam sa vama, autorskog prvenstva našeg sugrađanina Saše Markovića. Naš autor je rođen 1966. godine, odrastao i školovao u Brusu i Beogradu. Muziku je zavoleo u školskom orkestru osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Brusu, u kojem je svirao u Dolu, a kasnije sa svojim drugovima osniva bend pod nazivom Stari grad. Prve tekstove pesama Saša počinje da piše i komponuje tokom studentskih dana, inspirisan svojim uspomenama. Nastavio je da piše poeziju, a plod svega toga jeste i prva zbirka pesama Snevam sa vama. Sašinu viziju zbirke pesama realizovali su urednik Dragovan Vasić, recenzent profesor srpskog jezika i književnosti Dragan Mrdaković, lektor Ivan Grujić, profesor srpskog jezika i književnosti, dizajn knjige su radili Kosta Rakićević i Željko Spica, a ilustracije je radila Sašina ćerka Katarina Marković, sve u izdanju izdavačke kuće Septembar. A sada reč prepuštamo uredniku Dragovanu Vasiću, koji će nam reći nešto više o knjizi. Dobroveče, neću reći nešto više o knjizi. Dobroveče i dobrodošli. Dragi prijatelji, drago mi je da vas vidim u ovolikom broju. Čast mi je i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim ispred Centra za kreativno izdavaštvo Septembar, koji izdavač knjige zbirke pesama Snevam sa vama autora Saše Markovića i ispred tima koji je radio na knjizi. Ovo je moje četvrto izdanje kao izdavača, ali svakako najdraže zato što sam sve vreme prisutan u ovoj životnoj hronologiji koja prožima knjigu. Mnogim od vas je poznato da Savetovo i moje družbovanje traje više od pola veka i ovim projektom, tako reći, proslavljamo zlatnu svadbu našeg prijateljstva. Zajedno smo prolazili kroz neke lepe i kroz neke manje lepe životne događaje. Išli smo u školu zajedno ovdje u Brusu kao školski drugari. Otišli smo zajedno na studij, zajedno smo poznavali Beograd kao studenti. Dosta puta smo, jedan broj ovdje prisutnih i ja, pevali u Savetovu gitaru i on je već tada smišljao stihove kojima nas je uveseljavao. Iz ove perspektive mogu da kažem da su to rani radovi našeg Saveta. Znao sam da je nastavio da piše pesme, ali dok mi neki od njih nije pokazao pre par godina, nisam znao da je postalo malo ozbiljnije. Nakon što je objavio nekoliko pesama na društvenim mrežama, prvo u šali, a onda i sasvim ozbiljno, sredinom prošle godine, dogovorili smo se da zajedno krenemo u objavljivanje Savetove knjige. Naravno, bez pomoći pravih prijatelja, sve to bi išlo mnogo teže. Naši prijatelji, naši Brusjani, svako na svoj način je doprineo da ova knjiga ugleda svetlost dana. S obzirom da sam upoznat sa mnogo detalja iz života autora i da sam kao urednik sve pesme više puta pročitao, slobodno mogu da najavim jednu divnu predstavu sa pevanjem, smejanjem, a možda i po nekom suzom. Zavalite se u svoje stolice i spremite se na jedan lep put kroz prošlost, gde ćete možda susresti neke svoje lepe uspomene. I uživajte u stihovima našeg Saveta i kompletnom nastupu 4 majstora svog zanata. Živjeli! A sada na binu pozivamo i recenzenta Dragana Mrdakovića, koji će vam izneti svoje mišljenje o nastalom delu. Dobroveče i sa moje strane. Jeste kod vas mrak, kod nas je svetlo.
može da se upali svetlo i tamo, jer je ovo neposredan susret i onih sa ove strane i sa one, jer proživamo istu priču, istu poeziju, tako da taj doživljaj u suštini može biti i jeste sveta. Ono što ću vam ja reći, nastavljam priču izdavača, da sam i ja preko društvene mreže ili spoznajem da Sale piše poeziju na taj način što mi je poslao da nešto pročitam. Ja sam to pročitao, on je rekao da to može bude knjiga, može, ali treba više pesama. Pa se, eto, sa mesecima i možda i godinu i više dana i više pojavilo više pesama i one su, eto, sletele u ovu knjigu koju sam ja sa zadovoljstvom pročitao i preporučio za objavljivanje, a samim tim i imao tu priliku da možda i donesem neki prvi sud o njoj, koji ću vam ja reći ovako, provodeći vas kroz knjigu i kroz pesme, kako sam ih ja doživeo, a vama ću svakako preporučiti da pročitate, jer poezija se individualno doživljava i o njoj svako ima svoj sud. Ono što sam ja želeo da izvučem kao centralni naslov mog prikaza ove knjige jeste da je u suštini knjiga posvećena zavičaju i ja sam naslovio tu recenziju Zavičaj pesmama Saše Markovića, uslovno rečeno, jer zavičaj smatram i ono što je i porodica, što je i deca, što su i prijatelji, što je priroda, što sve ono što nas okružuje, a što jednostavno baštinimo kao svoje i najmilije. Okupane rekama, graševkom i rasinom, obasjane suncem sa Kopaonika i Željina, pojavili su se pesme Saše Markovića sakupljene u njegovoj prvoj knjizi Snevam sa vama. Dišu vazduh ruskih davnih i sadašnjih vremena, nošene planinskim vetrovima i bistrim potocima, dolaze u sećanje svih onih koji baštine zavičajnu ljubav i njegovih nekadašnjih i sadašnjih žitelja. Knjiga pesama u kojoj se susreću prošlost i sadašnjost da bi se pretočile u budućnost i tu ostale za neka nova vremena. U svim pesmama ljubav je glavni motiv i glavni izvor pesnikove inspiracije. Tematski pesme su razvrstane u 6 ciklusa. U prvom ciklusu Slike u mislima mojim, u pesmama Brus, moj grad, Ulice pamtim, Lice moga grada, iskazuje se ljubav prema rodnom mestu i njegova lepota. Opis varoši dopunjava sećanje na meštane, ljude tipične, neobične i po nečemu izdvojene od drugih, a srećemo ih u pesmi Znaj, ja se vraćam, u Ruska kaldrma, Rucašijada, Ej ujače. Uopšte, zaključujući, lepo je vratiti se u zavičaj, sećati se imati nekoga svoga. Brus je njegov izabrani zavičaj u kome se identifikovao sa živim i onih koji, nažalost, više nema. Brus je pesnikova ideja, sklad duha i prirode, Brus je čežnja za zavičajem, Brus je temeljna razgranata inspiracija. Pesnikova briga za Brus i prirodu iskazana je u pesmi Čija je to sramota, a odnosi se upravo na ono što u poeziji danas angažovano i veoma često nazivamo i ekološkim pesmama ili ekološkim tumačenjem, pesničkim tumačenjem ekoloških problema, sačuvati čistu reku, se čujemo, ili jezero, ali sačuvati i vodenice koje nestaju, obavezna je svakog žitelja Brusa i normalno Bruske opštine. Kad sam pomenuo ove vodenice, znam da je televizija Smederevo, pardon, ja dolazim iz Smedereva, televizija Brusa pravila jednu lepu reportažu o tim vodenicama, a ja ću vas podsjetiti, pošto nije Saša izvikao, u Brusu se pojavio kao pesnik
koga mi evo sada upoznajemo, baštini on verovatno i nešto od Saše Trajkovića i onih ljudi koji su se javili mnogo pre u Brusu i ovekovečili Brus kroz poeziju. Zašto opomenjem spomenuo Vodenice? Pa Saša Trajković, to vam preporučujem, a nema ih mnogo, ima jednu divnu knjigu nastalu pre 30 godina, zove se Bruske vodenice. Pominje 9 ili 10 vodenica, ja danas ne znam, u pesmi kod Saše je samo Racina vodenica. U drugom ciklusu Ja još sanjam dominiraju deskriptivno-emotivne pesme prožete nadom i čežnjom za voljenom ženom i to verovatno svedeno i naslonjeno na ono što će u svakom slučaju biti i sastavni deo sledećeg ciklusa u kome on govori takođe u podnaslovu pesme Mojim devojkama, ćerki Katarini, supruzi Nataši. Teme su ljubav i porodica. Uopšte, kada se govori o nekoj poeziji, kaže se da ne postoje dobre i loše teme, a još ostavlje se kaže da ne postoji samo dobra i loša poezija. U tom kontekstu nema dvojbe da je ovo dobra poezija, a nema sadržaja koji ne može biti pesnička tema, kao što nema ni pesničkog oblika koji je prevaziđen. Ovde ću vas podsjetiti, kada budete i pročitali ove pesme, na jedan oblik pesnički koji je arhaičan do duše, zove se akrostih. To je onaj stih kada čitate od ozgo na dole da je ime voljene osobe ili nekoga koga autor želi da istakne. To je ono čuveno slovoljubve despota Stefana Lazarevića, naša poznata srednjovekovna pesma. Tu ćete naći u pesmi Nataša, koja je napisana u akrostihu. Četvrti ciklus je ciklus nazvan 55. čine pesme koje pripadaju, ja sam ih nazvao boemskoj poeziji. Kao i od romantičarskih pesnika, utehu za neuzvaćenu ljubav, autor, to moramo reći, nalazi u kafani. Tu imamo pesme Svire cigo, Druže stari, Duše južne, 55 pesme su posvećene kafanskim bdenjima, vinu, rakijaškim noćima i terevinkama. Ko su boemi? Boemi su ljudi koji traže društvo. Najčešće su to svirači, cigani, i za boeme se kaže boem otvara flašu, a flaša otvara njega. Eto, to su pesme koje ćete vi verovatno i slušati, jer pretpostavljam da su one zgodne za muzičko izvođenje. Peti ciklus nazvan je Tužne ljubavi, zato postoje. U njima otkriva nam još jednu važnu osobinu poezije Saše Markovića, a to je melodičnost i muzikalnost stihova i jasna tesna povezanost poezije i muzike. Obe kao glavno sredstvo koriste ritam, rimu i harmoniju, a to je i tekako poznato pesniku koji posjeduje zavidno muzičko iskustvo i još jednom se potvrdila činjenica da talenat obično dolazi u paketu, ili muzika, slikarstvo, književnost, slikarstvo i tako dalje. Šesti ciklus, koji je i posljednji je ciklus Tragovi prošlosti, sadrži pesme koje sumiraju značenje cijele knjige, zaključuje simbolična pesma Knjiga života, koju ćete možda i tu čuti. Vratimo se ipak samo još jednom na kraju naslovu knjige Snevam sa vama. Sinonimi za glagol snevati, koji u naslovu knjige jesu maštati, sanjati, sanjarati, saznavati, snivati, uzdizati, šaputati, meditirati. Sva ta značenja otkrivamo u pesmama ove knjige i ja uz čestitanje autora želim i vama da se nađete upravo u ovim pomenutim glagolima. Hvala. Nakon završenog zvaničnog dela promocije nastavit ćemo druženje sa autorom uz koktel u holu kulturnog centra, kada će onaj ko želi moći da dođe do svog primjerka knjige uz posvetu autora.
Sada pozornicu prepuštamo Saši i njegovim kolegama. Uživajte u lepim stihovima i izabranoj muzici. Jedno veliko dobroveče i od mene, u lično ime ovih majstora koji sede sa leve i desne moje strane. Zbirka pesama Snena sa vama nastajala je gotovo 30 godina. Reč po reč, stih po stih, strofa po strofa. Nastane pesma, onda poglavlje i eto na kraju zbirki. Iskreno sada me pitate odakle inspiracija, kako su nastajali stihovi, ne bih mogao da objasnim. Čuje se neka lepa reč, neka tema, malo se oslušne, doživljaj emocija i tako to krene pa stignem u svatove njene. Moram da kažem da sam nisam bio neki matematičar, ali sam pozvao pomoć matematiku i izbrojao sam da je u mojim pesmama, u ovoj zbirci, pomenuto gotovo 90 ljudi, što imenom, što nadimkom, koji su nekada živjeli ovde, a koji nekada su nam nešto značili i hvala Bogu ima i onih koji dan danas žive i znače. Pesme su velikim delom autobiografski. Oni koji me znaju lako će pročitati između redova neke stvari. Kada sam pisao ovu knjigu i trudio sam se da pišem to na lak, razumljiv način, da jednostavno kada čitalac dobije knjigu ispred sebe da može lako da shvati šta je misao, šta je ideja pesnika. I pre nego što nastavimo dalje, predstavit ću moje, iako i svi znate, ali red je, tako nalaže, predstavit ću moje drugare koji su večeras ovde sa mnom, sa moje leve strane Ivica Ivanov, buk i gitara. Sa moje desne strane Žarko Rilak Žare, gitara. I sa Žarkove desne strane klavir Dragoljub Grković. I još nešto, čovjek kad radi, možda mu se potkrade neka greška, vrlo lako. Međutim, ta greška mu nekako lakše padne kad oseti pozitivnu energiju i prisno sa ljudima koji su mu tu u blizini ili tu u blizini. Tako da i ako mi večeras nešto malo pogrešimo, neće nam biti neprijatno jer smo među svojima. Hvala vam još jednom. Ova mala posada želim vam prijatan let. Mi smo planirali da ovo veče izgleda tako što ćemo otpevati nekoliko pesama poznatih izvođača. Arsen Dedić, Balašević, grupe Zlatni prsti, Galija, Drugi način. Nekoliko pesama ćemo otpevati koje su moje autorske, tekst i muzika. Pročitat ću vam, neću recitovati, to je ipak za mene jedna ozbiljnija grana umetnosti. Ja ću vam pročitati 10 pesama koje sam odabrao uz muzičku pratnju mojih drugara, tako da ćemo čitalačko veče započeti pesmom Ono naše. Prilikom svakog čitanja pesme ja ću vam ispričati par rečenica, neću previše dužiti, čisto da znate koja je tema pesme. 85. godine, avgust mesec, ista ova sala, dobijamo svečani poziv
odnosno poziv za svečanu akademiju za ispraćaj regruta u vojsku avgustovske klase. Sedišta su samo bila drugačije i neka druga lica tu. Odatle odlazim u vojsku i godina dana provedena u vojsci nije nimalo jednostavna, ali to je subjektivni osjećaj, neko doživio na ovakav, neko na onakav način. Ono što se nije od tada promenilo je da i dalje sa perona broj 1 naše autobuske stanice kreće autobus za Beograd. Sa tim autobusom smo, većina nas, pa i pre i posle moje generacije, odlazili za Beograd, u vojsku, pa onda dalje širom bivše Jugoslavije. Iz tog vremena sačuvao sam ljubomorno neke uspomene, kao što je originalni poziv za vojsku, pa vozne karte, autobuske. Sačuvao sam jednu dozvolu za izlazak u grad sa prenoćištem na moj 19. rođendan, a dolazila porodica, nije ono što sam očekivao. Ali 18 godina sam imao i tad nismo imali ni društvene mreže, ni internet. Mi smo neke stvari naučili sa 25-30 godina. Naslov te pesme je ono naše. Muzičku pratnju, odnosno muzičku temu, će izabrati Bugi i Gagi. Krenuli smo kao grlom u jagode. Rano je jutro, budi me sat. Srce mi zaigra ko kap na plotni. U vojsku idemo, a ne u rat. Čekat će mene moji kaput sobotni. Golobradi klinci za noć su sazreli. Prkosno idu dignuta čela. Svoj dug da vrate jablani nezreli. Na oltar daruju duše i tela. Na nulu obrijane glavice male, pa tek 18 polako gaze. Zbijaju redove, zbijaju šale, dok mole curice na sebe da paze. Peron broj 1, autobus čeka, srce potera suze za sreću, glavica malih ulazi reka, na put daleki zajedno kreću. Stiže im prva pisma od kući, u mrklom mraku čitaju, plaču. Lomi se srce ko suvo vruće, preteške reči namerno preskaču. Pišu i oni svojima kući, Bog sam će znati ko više pati. Malenim curama srce će pući i njima pošteru pismo će dati. Proći će i to, a mora proći. Dok trepneš, klinci će očas odrasti. S kosom na glavi kući će doći, da mažu ponovo, da lebac masti. Ko će ih čekati, teško je znati. Majke i očevi sigurno hoće. Za ljubav će oprost curama dati, ako su kušale zabranjeno moći. Sljedeća pesma koju ću pročitati nosi naslov jednostavno Ti. Ona je često znala da kaže da sam i najbolji drug iz detinjstva, ali razlika u godinama ne govori tako. Ide meni u prilog, ja sam dosta mlađi. Ona večera sedi ovde sa nama i zna da je to njena pesma. Tako si krhka, nestvarno jaka. Toliko toga trpiš u sebi. Teška je tvoja suza svaka. Niko te voli, izdržao ne bi. A opet nekako svoj život živiš.
i strahovima svojim hrabro prkosiš, spokojno, sigurno sve što činiš, sa svojom mukom hrabro se nosiš. Ponekad tebe muzika vodi, umilim glasom, ko slavu i pevaš. Vesela budeš dan kad se rodi, zahvalna Bogu što snove snevaš. Dok hodaš, zastaneš, zboriš se svakim. Zvezda je vodilja, ta borba tvoja. Ona nas čini gvozdeno jakim, nema za tebe izgubljenog boja. Za tebe palim u crkvi sveće, za tvoje zdravlje početke nove, za tebe berem najlepše cveće i tebi poklanjam stihove ove. Hvala. Malo ćemo sada pevati. Moramo emocije da spuštamo, dižemo i spuštamo. Devedesetih godina ovde prisutan moj drug Agi, Buca, Vučković i ja, svirali smo, tamburali malo u kafeu Krug ovde najviše, onda u Konacima, na Kopaoniku, u bašti restorana Ali u Aleksandrovcu i još mnogim drugim mestima. Tada sam imao neke druge ideje, svi mi, i u to vreme sam i napisao ovu pesmu, malo je muzički obradio. Naš četvorica smo je ovih dana doterali, dotegli, kako se kaže. I pesma je čekala sve ovo vreme da bude večeras prvi put izvedena pred vama. Neko će akcentovati kad čita naslov Nikad ne zaboravi me. Ali naslov pesme je Nikad ne zaboravim. Nemoj reći da mladost već je prošla, da nismo više mladi, da vreme leži sve. Dok suze teku i noć polako pada, u mome oku piše nikad ne zaboravi me. U meni živiš samo ti, sve letnje noći i kiše s jeseni. Za tebe učinio bih sve, pruži mi ruku i nikad ne zaboravi me. Još uvek čezne da tebe opet sretnem na našem mestu starom, kraj reke što zna sve. Sede sa tobom kad zvezda jedna pade i reko tebi tada nikad ne zaboravi me. U meni živiš samo ti, sve letnje noći i kiše s jeseni.
Kad sam napisao pesmu Zna ja se vraćam, kojom sam pokušao da podsjetim sve nas na ljude koji su nekad koračali pruskim ulicama, i posle nekoliko čitanja shvatio sam da dosta ljudi mi nedostaje, da ih nisam pomenuo u pesmi. Nisu naletili na centar šut, kako bih ja rekao. Međutim, u to vreme sam imao i problem da završim pesmu. Nažalost, nizale su se loše vesti iz našeg grada i groblje se poslednjih tih meseci punilo na svoj provereni način, polako, ali sigurno. Morali smo da presečemo, da kažemo dosta je, spisak je zaključen. Naslov pesme je Bruska kaldrma. Otkud sad to? Poslednja kaldrma koja se ja sećam u Brusu bila u delu glavne ulice od Graševačkog mosta do Ribarnice, gde je radio nekada naš Čoki. Da li još uvek tamo zaspala pod slojem asfalta, ni ne znam. U svakom slučaju tako se rodila pesma Bruska kaldrma i spojila te kamene kocke sa ljudskim dušama. Žarko Bože. Pomislim često dok hodam sam, kaldrmom uz crkvu kojom su hodali svi ti ljudi. Svaka ta kocka vabi da ih zabarao me predam, a da li sam u pravu ne krene mi sudi. Sjetim se tako sveštene gospode, Milana Đoke, dragi moj svet. Svaku crkvu je hteo da ode, da seče kolač, da krsti dete. Sjetim se često Čukuran Save, taj vam je kumovao, a kome nije. Zbog svega toga i dobre duše, bio je voljen u svake alije. Sjetim se s osmehom dragi Alivre, zvali ga još i dragi Funjara. Takav se lik baš retko rađa, vazda imao za šalom dara. Sjetim se Ističika Balte, stomak ko fudbala, kose seda. Znao je to ispred zgrade na klupi da smlati u cugu 5-6 sladoleda. Sjetim se Zorana Popa, pa Džigije i svih njihovih zgoda. Vezuj belu za crvenu, pevom mu Zoran, nije hteo svog druga Nemcu da proda. Sjetim se Rado Poštara Dude, njegovih pisama i telegrama. I fudbalski sudija on je bio, baš kao pisma pravdu je delio. Sjetim se tako i foto Dule i njegovih natregere, pantalona ovako. Na starom kanapu suša se slike, a on će prstom ova ili ona. Sjetim se škole Čika Bubnja sa magičnom kutijom i bluzom belom, njegovih pogačica i čokoladica i lizalica sa jagodom ili karamelom. Sjetim se isto i Dise krojača, majstora, taka i zelene čoje. Kegle ili rupe, sasvim sve jedno, nižu se pobjede, same se broje. Sa setom se setim Bobana Čupka, profe s motorom reskoga zvuka. Pecaroš bio salatu gajio, jednoga jutra izdala čuka. Setim se eto i Marka Beljuza, kažu da bio je baš biljka retka. Njegova brada i stil života za mene su ostali večita zagonetka. Seti me nešto na mančeta Dosinog, na njegove brkove s penom od piva. Lupo bubnjaju u ćošku diska, to je bila svirka živa. Setim se tako i Vlade Kapame, kašljao taj je ko grom da puca. Znao je da nas noću preplaši i da nam potera srce da brže kuca. Setim se raspevanog Ivanov Goš. Nisi znao? Profana, mesara, sportiste, štali. Došao on u Brus iz daleka,
po rodnom kraju u Nadinom dalu. Setim se često rasinskih virova, kojih je danas sve manje i manje. Setim se svih bivših ribolovaca, setim se tako i bakajaja. Setim se s osmehom vlasti rođenog i vojnog poziva iz davnih dana. Komanda stiže, atomski s leva, ratište posta mramor kafana. Setim se eto i Draginje nekad i njenog slomljenog kišobrana. Njime je sudiju Karasjana prepad izlupala po glavi u sred bela dana. Setim se radosno i gilisa vlade, aktorke njegovi duge kose. Da bude pisav dar Bogu dade, nek krila anđela sad njega nose. Setim se narodnog Gvozdena mesara, držao mesar u centru grada, mleveno meso i šnicu koju, u masni papir pakovo tada. Setim se Diznija Mirka, pa mise Šule i profesor Toš. Za njih sad svira ta crna lirka i on iz grada zauvek održe. Setim se Zrle i Jefte, pa Bekrić Bore i Kojić Gige. Oni sad s pticama po nebu lete, ne mare oni za zemaljske brige. Setim se doktora Petrović Peta, na nebu gore je on, zvezda sveta. Rukomet, plivanje u vodu, skokovi, za njega behu voljeni sportovi. Seti se nekad i Kovača Makse, pastere Gorana što je sadio jelke. Do njih je živao Mikoje, zna se, vidim ponekad njihove senke. Setim se setno vozača bruskih, Spasoja, Grče, Trse, Garče, Drse i Giće. Dignimo uvis kristalne čaše, popijemo za njih po jedno biće. Treba se setiti Ivezić Gere, Miladina Kafedžije, Bibe prognoze i mnogih drugih što ovde bitisaše, seti se i ti te raje naše. I zato nemoj misliti samo na sebe. Živiš li tako, a ko će se sećati tebe? Preci su tu dok sećanje živi, ako ga nema, sami smo krivi. Sećanje ne sme nikada bledi, ne sme u zaborav da ode ono. Seti se nekad ti glava sedih, za njih nek zvoni crkveno zvono. Malo podužali, udobne su stolice. Bare nama muškima se dosta puta desilo, ali sad su čudna vremena, možda budi obrnuto. Da prođe pored nas neka prelepa, prezgodna, božanstvena žena. Ušineš vrat, okreneš se za njom, a ona iza prvog ugla nestane. Ostavi ti samo oblačić parfema koji se zakači za tvoje trepavice. I ostane za tebe za uvek jedna bezimena žena. Naslov sledeće pesme koju ću vam pročitati je Bezimena. Ne znam koje ime da ti dam, ne znam koju pesmu da ti ispevam, ne znam kako da tebe opišem, dok noćas ove redove pišem. Te reči još nisu rođene, ko mlade voćke još su neobrane, vise na granama ko slatki gresi, da tebe opišu baš kako jesi.
Ta kosa tvoja duga i gusta, pa vrat tvoj beli i medna usta. Troše se reči ko hleb od juče, da pišem dalje nešto mi vuče. Haljina otkriva ramena bela, pleše na vetru oko tvog tela. Gledam bez dahna da će da spadne, da mojoj duši mir neki dadne. Te grudi bujne broj moga dlana, ko žute dunje sa starog romana. Čekaju jesen da budu zrele, da budu ubrane, oni bi htjeli. Ne znam da švindlam, drugče sam rođen, rekao bih svojom rukom sam vođen. Nekako lako opišem sebe, ali fali mi reči da opišem